nažalost, jednog trenutka, posle nedelju dana kad smo to napravili, ja sam po pozivu našeg sugrađanina otidi u Kriv, vidi šta se radi. Kad sam otišao tamo, znači, popela se gospoda nas na klupe, muzika do daske, auta, ćubre, koliko hoćete. I ja sam posle toga naredio da postavimo, to je postavio, sa mesec zajednice postavio ogromno kamenje, da ne bi mogla silazi dole kolima, međutim i to su pomerili. Nažalost, znači to je jedan od projekata koji, ajde da ga smatramo kapitalno, milion, ipak nije to. Mi imamo, da napomenem, imamo projekat urađen za staru školu gde je sada kamp. Projekat koji je full, znači ništa mu ne fali. Susretali smo se sa mnogo problema koji su bili u samo izradi projektne dokumentacije, gde je Prvi maj svoje vreme održao pogon u toj školi. I to je bilo lepo zapošljeno na lokalno stanovništvo, pa se posle toga ugasilo. I dok je to bilo, tamo dok je taj pogon radio, cela škola je upisana u stečajnu masu 1. maja. Koji su to problemi bili da mi to izvadimo toga, da bi uradili taj projekat. Projekat je napravljen, to bi trebao da bude hostel od 75 ležaja. Ima dva projekta, i pomoćne apartmani koji su sadašnji stanovi tamo koji su totalno ronuli. Međutim, ne postoji doza dobre volje da se to napravi. Ja kad sam došao do tu ideju, bio sam kod našeg gradonačelnika i prezentovao sam šta hoću s time da radim. On je rekao, dobre, ko će dolazi tamo. Ja sam rekao, služe, toliko širok opseg korisnika imam da morat ću da tih nabrojem. Mi smo valjda toliko bogati da mi odavde upumpavamo naše pare, ljudi i kredite uzimaju da decu pošalju na rekreativnu nastavu. Školu u prirodi, to košta. I to sve guramo u zapadnu Srbiju. Pa imaju, pa mora da imaju, kad mi te pare nosimo tamo. Što oni ne dođu kod nas? Daj da napravimo taj hostel. Namjerno smo tipovali na 75 ljudi, to je jedan double decker da možete stane. Autobus da sprati. Kompletno full da bude smešten. Znači, školu prirode, rekreativna nastava, raznorazne kolonije, možda seminari, pripreme se može vršiti. Lovci, ribolovci, avanturisti. Ja sam u samom projektu tražio 10 kućice za kerove. Svi su se smeli, šta će sad kućice za kerove? Pa lovci iz Italije koji dođu, oni prvo žele da smeste kerove, pa onda sebe. Tako da i to mora da budemo za to spremni i da će to da bude zamajac seoskog turizma u Temskoj, što ja ga i tako vidim. Međutim, od tog projekta još uvijek ništa. Nažalost, u fuli je sve. Sada je isto i to s mukama tamo selektovan kao 3 kapitalna projekta opštine Pirot. Nadam se da će da nešto od toga bude. U narednom periodu, da. U narednom periodu, normalno. I imamo jedan projekat u strogom centru sela. Upravo malo pre sam spomenuo Dom kulture koji sam ja radio fasadu i sve živo. To je običan zmijarnik. Ali verujte mi, stvarno zmijarnik. Ja sam se više puta susretao sa zmijama koje ulaze na stepeništu mesne zajednice i tako. U dva navrata sam ja preko javnim radovima, preko korisnici socijalne pomoći, ja sam čistio taj potok sa namjerom da skrenem pažnju nekome da kaže, aman bre, daj ovo da uradimo nekad više. Projekat imamo, znači to bi bio, kako je, da vam dočaram malo, projekat sa parkingom, sa fontanama, klupama, čak i u pozadini jedan atelje. Znači, projekat je ekstra. To bi promenio sliku Temske.